Prijateljstvo. Zar to nije jedna od najlepših reči koje volimo da čujemo i doživimo? Poverenje, zajedništvo, saradnja. Mogu li ovi postojati kada postoji samo jedna osoba? Nedavno se dogodilo na fudbalskom turniru za decu da je ekipa osmogodišnjaka iz Hrvatske skandirala o ubijanju srpske dece. Ili zašto da se mladi ljudi iz Rusije i Ukrajine mrze zbog politike i odluka starijih? Naš cilj je da pokažemo koliko je važno poštovati, podržavati i pomagati jedni druge. Nemojmo dozvoliti da roditelji zbog svoje gorčine i patnje govore loše deci tako da ona odrastaju sa mržnjom. Nije bitno koje smo nacionalnosti, rase, vere. Suština je da se ujedinimo i volimo. Nije li bolje živeti u miru i slozi nego svađati se i ponižavati? Ovaj svijet je u našim rukama i kao takvog ostavljamo ga budućim generacijama. U školama bi trebalo više da edukuju decu o jednakostima i pravima kao i da poštuju sebe i svoje drugare. Treba organizovati druženje i putovanje kako bi se što više različite dece i omladine spojilo i upoznalo. Pokrenimo promene, borimo se za bolju budućnost. Zajedno smo u ovome.